ponovo u javnosti. U jeku spekulacije o tome da je ponovo uvećala kilažu, pop zvezda Ana Nikolić pojavila se na nekoliko prestoničkih dešavanja i svima stavila do znanja da je ne zanima kako na njen izgled gledaju pojedinci, budući da se svim bivšim momcima oduvek više dopadala kada se ugoji. Ja uvek spremna sam, jer tu je ful, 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 ful. Pop zvezda Ana Nikolić nedavno je napunila 36 godina, ali je rođendan proslavila tek na koncertu Dragane Mirković. Nažalost, nisam ga proslavila, radila sam. Radila sam i dan pre rođendana i posle rođendana. Milion dolara, sva vrata otvara! Sutradan se pojavila i na predstavljanju automobila Maybach Coupe, koje su upriličili Dragana i njen suprug Toni Bjelić. On je nakon promocije u Minhenu poželao i da na beogradsku promociju dovede eminentne poslovne ljude iz svih delova Evrope. Uzvratili su mu komplimentima na račun uspešnog predstavljanja automobila i priznali da su tokom boravka u srpskoj prestonici osetili dah Njujorka. Ovakav događaj dovoljan je i Ani Nikolić, koja se retko pojavljuje u javnosti. To je to, sada me opet nema 6 meseci, me je ovo isuviše naporno. Omrzla sam noćne izlaske. Bila je to i idealna prilika za Anin ponovni susret sa paparacima koji joj se uvek obraduju. Baš se pitam zašto. Ovih dana ponovo se polemiše o kilaži pop zvezde. Ja ne mogu više te teme, da li sam se ja ugojila ili sam ja smršala. Ta tema je, verujte, meni jako dosadna, tako da ne mogu. Ipak iskreno nam je priznala da joj ne polazi uvek za rukom da izgleda savršeno. Pa mislim, ja sam žena koja bi mnogo voljela da je mršava, ali prosto nisam taj tip. Pa eto, trudim se maksimalno, ali mislim da hedonizam kod mene uvek malo pobedi, pa tako. Više ne pije dok vozi, pa bi se rado provozala i Maybachom. Kako bih ti rekla, to može neki šejk iz Dubaja ako se bude ponudio, ja ću reći da, može, sviđa mi se poklon. To je jako skup auto, ali nekada u životu, zašto ne? Da bi zaradila za skupoceni auto, moraće još mnogo da radi, iako joj je tempo svakako naporan. I meni me žao, ali da ne budemo sada bezobrazni, hvala Bogu, pa je tako i mogu da radim i nastupam. Sprema i novi singl, nakon kojeg će biti još posla za njene napete glasne žice. Marina, završi mi tekst, da mi završi tekst za tu jednu bržu pesmu, jednu je već uradila, tako da će to biti do kraja godine jedna pesma svaka. Mirna, mirna. U Aninom životu trenutno nema mesta jedino za ljubav, pa iskreno priznaje da bi volela uskoro da upozna srodnu, đavolsku dušu koja bi je u potpunosti pratila. Zagarantovane